Sastanak je sazvan kako bi se procenjala bezbednosna situacija u Kraljevu i čitavom Raškom okrugu. Prema rečima učesnika sastanka i gradonačelnika, možemo reći da je Kraljevo trenutno bezbedan grad. Sa ovog sastanka imamo jedan zaključak gde ćemo najvjerojatnije formirati savet za bezbednost i to ćemo vrlo brzo formirati, gde ćemo na tom savetu svakako svi ovi akteri koji su bili na ovom sastanku biti i članovi tog saveta i gde ćemo vidjeti kakva je situacija u gradu Kraljevu. Iako je bezbednost na zadovoljavajućem nivou, to ne znači da problema nema. Učesnici sastanka su gradonačelniku i njegovim pomoćnicima saopštili probleme sa kojima se trenutno suočavaju njihove službe, a koji bi mogli da budu rešeni uz pomoć gradske uprave. U Osnovnom sudu je to veliki broj izvršenja za neplaćene komunalije i struju. Čak 21.000 naših sugrađana je dobila takva izvršena rešenja, a prema rečima predsednice suda, ti građani su toliko siromašni da najčešće ne postoji ništa što bi moglo da im bude zaplenjeno. Primetan je i porast broja krivičnih dela krađe, kao i to da u krađama sve češće učestvuju ženske osobe prema kojima je zakon popustljiviji. Osnovni sud u Kraljevu trenutno je i u postupku rešavanja problema sanacije zgrade koja je oštećena u zemljotresu. Osnovni sud u Kraljevu u toku sledeće godine biće renoviranje i mi kao lokalna samouprava pomoći ćemo oko rešavanja parking prostora, tako da ćemo zajedno učestvovati sa Osnovnim sudom u Kraljevu u rešavanju tog problema. Osnovno tužilaštvo u Kraljevu saopštilo je da ima problem sa nedostatkom prostora za skladištenje oduzete robe. Više tužilaštvo je zatrpano velikim brojem predmeta iz Kosovske Mitrovice, Leposavića i Novog Pazara. Suočeni su i sa porastom broja teških krivičnih dela. Samo u poslednje vreme, kako naglašavaju, izrečeno je 7 kazni zatvora u trajanju 30 do 40 godina. Sve više je i slučajeva privrednog kriminala koji se sada, kako je saopšteno, mnogo teže dokazuje i osuđuje nego ranije. Sastanku je prisustvovao i upravnik okružnog zatvora u Kraljevu koji ističe da u zatvoru odavno nema dovoljno mesta za sve koji treba da izdržavaju kaznu. Taj problem, kako naglašava, bar delimično bi trebalo da bude rešen odlukom Ministarstva pravde Republike Srbije i grada Kraljeva da lica pravosnažno osuđena na kaznu zatvora do godinu dana umesto u zatvoru kaznu izdržavaju obavljajući društveno koristan rad u javnim preduzećima. Ako kažemo da državu jedan osuđenički dan košta 20 do 25 eura, pa onda vidite koliko to ušteda za samu državu, a takođe imaće taj rad će imati i za javna preduzeća, imaće korist, neće morati da angažuju druga lica i da tu uslugu plaćaju. Još jednom želim se zahvalim gospodinu gradonačelniku, čijim angažovanjem su ustupljene dve kancelarije u gradu Kraljevu, u opštoj Svabinoj agenciji, gde će se nalaziti poverenici za ta lica lična sloboda, koja će nadzirati rad tih osuđenih lica i koja će zajedno sa direktorom javnih preduzeća pronalaziti za njih posao, za njihovo radno angažovanje. Na sastanku je bilo reči o potrebi da se Bezbednosnoj informativnoj agenciji koja se trenutno nalazi u Bogavčevoj zadužbini u Kraljevu obezbedi drugi prostor, a Policijska uprava Kraljevo je saopštila da je suočena sa porastom šverca paklica cigareta i duvana. Naglašeno je i da u Kraljevu nema krupnijih dilera narkotika i da je Kraljevo, kada je u pitanju procenat registrovanih narkomana i promet droge, u mnogo povoljnijoj situaciji od većine drugih gradova u Srbiji.